zaista moram da se uverim da li je on sposoban da izvrši samoubistvo. A takvi se ne ubijaju, Popadiću. Takvi se penju na prozor samo kad ima neko da iskine. Zašto se nije ubio kad ste vi otišli? Zašto? Ja vam garantujem, takav nikad sebe neće ubiti. Nikad. Sebe možda neće, ali za druge nisam siguran. Koje druge? Pa kaže, uzet ću pištolju, trčat ću u kancelariju i ubiću nekog direktora. Kog direktora? Pa bar jednog, kaže. Koga od vas petorice nije baš precizirao, ali mislim da je mislio na vas. Je li to ušlo u zapisnik? Nije. Šta čekate? Čekamo izveštaj psihijatra. Vi ste pravnik, čoveče. To je krivično delo iz člana 55 zakona o krivičnom postupku. Vi ste dužni da napišete prijavu, pa taj mora da leži u apsu. Ako je lud i bolestan, on mora da leži u dilkarnici. Ako pronađu da je čist, onda tek može da napipa apsu. A dotle ću ja lepo da napipam čukaričko groblje. Ma čoveče, boži, baš me briga gde će taj da leži ako ja budem ležao tamo negde u nekoj parceli. Molim vas, odmah napišite prijavu. Jasno? Prpa, bato, prpa. Pa i dobro ste mu rekli. Jel da jesam? Baš kako treba. Ajde, molim vas. Kad čovjek hoće da ubije sebe, onda je blefer. A kad hoće da ubije njega, onda u apsu. Paži, bogaj.